Nadzorni odbor javnog preduzeća Elektroprivrede Srbije odobrio je dugoročni zajam od 608.260 miliona dolara za realizaciju druge faze paketa projekta Kostolac B, kojim će biti finansirani radovi za izgradnju novog bloka B3 u termoelektrani Kostolac B snage 350 megavata, te proširenje kapaciteta površinskog kopa Drvno sa 9 miliona na 12 miliona tona uglja godišnje. Vlada Republike Srbije, Ministarstvo rudarstva i energetike i Elektroprivrede Srbije ispunjavaju tako sve rokove u realizaciji druge faze projekta Kostolac B. Ugovor o ovom zajmu 17. decembra prošle godine potpisali su Vlada Srbije i kineska Exim banka. Skupština Republike Srbije ga je ratifikovala 19. januara ove godine, a sada će zajam biti i na raspolaganju Elektroprivrede Srbije. Jedan od uslova za stupanje na snagu ugovora o zajmu je i zaključenje ugovora o prenosu zajma prema nacrtu ugovora koji je Vlada Srbije usvojila 17. februara ove godine. Kreditni uslovi su veoma povoljni, rok otplate je 20 godina uz grejs period od 7 godina i ugovorenu kamatnu stopu od 2,5% godišnje. Kineski kredit pokriće finansiranje 85% vrednosti projekta izgradnje bloka B3 u termoelektrani Kostolac B i proširenja kapaciteta kopa Drvno, a projekat inače vredan 715 miliona 600 hiljada dolara. Rok za izgradnju bloka B3 je 58 meseci, a novi blok bi trebalo da bude priključen na elektroenergetsku mrežu Srbije od 2020. godine. Čitav projekat je deo sporazuma o ekonomskoj i tehničkoj saradnji u oblasti infrastrukture između vlada Narodne Republike Kine i Republike Srbije. Posle više decenijskog zastoja u gradnji elektroenergetskih objekata u Srbiji, izgradnja trećeg bloka u termoelektrani Kostolac B veoma je značajna iz Elektroprivrede Srbije i energetski sektor ove zemlje. Pored toga što se izgradnjom novog bloka obezbeđuje stabilnost energetskog sistema Srbije, veoma je važno što je projektom predviđeno da se poštuju svi energetski standardi Evropske unije i Srbije, naročito u oblasti zaštite životne sredine.